to neke, te neke godine, tad kad si ti krenula i kad je Ena krenula i to, onda su se baš snimali filmovi, dosta je bilo golotinje se tražilo. Čak i Ena je imala scenu jednu u padu Dobro, Italije. Ali to ne mogu govoriti, to je čista estetika i Ne, umjetnost. znam, Ali ja ali hoću nisam... reći da, ali zašto se baš tada se to se potenciralo, ali dosta nije... se nudilo glumicama. Da, jako, to je bio jedan da. Trend u trend biti. Je bio da se mora Ja nisam htjela da. Raditi karijeru, bilo me u biti, ja sam sebe odmah, ono, bila sam odlikašica i u osnovnoj i u srednjoj i jako sam ozbiljno i ozbiljno sam i teško radila da postanem glumica, ali ozbiljno, po 17 sati dnevno. Onda sam rekla, pa što ću se ja samo slikat, pa kakve su to rečenice? Da sam ja dobila sjajnu ulogu, skinula bi se ja bez problema. Meni naprosto nikad nije bila ponuđena divna uloga za skidanje. Ali jedna mi je krivo. Lepota poroka od Nikolića. Upravo sam to htio prižati. To mi je toliko krivo. Ali nisam imala... Zato trebaš imati samopouzdanje. A bila je divna ekipa.